Prema rečima Sonje Vujin, direktorke osnovne škole 2. oktobar, završen je godišnji plan rada, dok je urađen petogodišnji razvojni plan, tako da u narednih 5 godina kolektiv i đake ove osnovne škole očekuje puno aktivnosti. Da se zadržimo na ovoj školskoj godini 2013-14. Pre svega imali smo prijem prvaka, znači škola ima oko 600 učenika, tako da sasvim stabilno živimo. Nastavnici imaju normu, učitelji takođe. I što se tiče prvaka, već su krenule i akcije, znači imali su predavanje bezbednost u saobraćaju, vrlo lepo organizovano bilo u školi Jovan Cvić. Zatim imali smo i stručno usavršavanje, seminar za nastavnike, učitelje, motivacije i principi učenja. Zatim nas očekuje dan škole, znači koji vrlo brzo dođe, 2. oktobar, samo što nije. Priprema se priredba i konkurs za ostale osnovne škole, raspisan likovni literarni, tako da ćemo neke nagradice da dodelimo. Eto da svi zajedno nekako proslavimo taj naš dan škole, a posle dana škole ide dečija nedelja, tako da je zaista jako mnogo aktivnosti i eto jedna od većih aktivnosti u toku dečije nedelje će biti i poseta Republičkom parlamentu našeg učeničkog parlamenta. Znači, svi nagrađeni đaci u toku prošle školske godine i učenici učeničkog parlamenta će ove godine eto posetiti Republički parlament, malo da vide kako izgleda rad u tom parlamentu. To je ono što znamo i znamo da će biti naš čuveni tradicionalni vašar koji će biti u dvorištu škole i kao i svake godine, gde se sakupe eto neke pare, pa obično učitelji i nastavnici to upotrebe za opremu svojih učionica. Što se tiče ostalih aktivnosti, ja tu već počinju sada, znači da se radi dodatni rad, pa će biti na proleće takmičenja, osmaci svakako priprema za kraj, za završni ispit koji nas čeka, a kako će izgledati to ćemo čuti. Sonja Vujin je izrazila zadovoljstvo početkom školske godine u osnovnoj školi 2. oktobar. Sasvim sam zadovoljna, zaista je kolektiv takav koji vuče, koji radi, znači nastavnici, učitelji daju maksimum sebe i tako da je to verovatno i odraz uspeha ove škole. Da podsjetimo, pored mnogobrojnih aktivnosti, učenici osnovne škole 2. oktobar u Zrenjaninu učestvovali su i u tradicionalnom krosu RTS-a.